Nastavljamo sa jutarnjim programom na Happy televiziji, a ono što moramo da pomenemo kao temu o kojoj se govori već nekoliko dana i koja je centralna tema svih medija širom Srbije, jeste upravo Oluja. U Srbiji boli tuga, u Hrvatskoj veselje. 29 godina od zločinačke Oluje, najsurovijeg etničkog čišćenja na ovim prostorima. Naši gosti ovog jutra, Mara Putnik i Mira Ćosić-Joz, obe preživele i doživele Oluju, ostavile svoje kućne pragove, svoje ognjišta, došle u onoj koloni sa traktorima, sa svim onim ljudima koji su bili sa vama i uz vas, sa vašom decom, sa vašim roditeljima, u Srbiju. Čuli ste naslovnu rečenicu na početku ove teme, u Hrvatskoj veselje, a u Srbiji bol i tuga. Maro. I u mom srcu boli tuga. I u srcu svih prognanih, svih krajišnika. Bilo, dakle, da su morali da napuste svoja ognjišta i dođu. Glavom bez obzira nismo ni znali gdje da idemo. Hajde da nam ispričate kako je bilo tog dana kada ste krenuli put Srbije, ne znajući da idete i da se više nikad nećete vratiti. Na današnji dan, prije 29 godina, 5 do 5 ujutro, moja majka probudio ju je, ne znam, prasak, ne zna ni ona jadna šta je snašlo, čega. Ušla je u sobu i povikala, djeco, ustajte. Napad, moramo se sklanjati, moramo bježati, ne zna ni ona žena šta se događa. A mi onako iza sna, kud kojim ili mojim. Ja i moja sestra Nada smo bile tu, a sestra treća, srednja Milja, ona je živala u selu gdje smo mi rođeni. Tako da nismo mi znali ko je kud. Bježo glavom bez obzira, niti znaš kud ideš. Pokupila dete od 3,5 godine, već sam o tom pričala da se ne bi ponavljala. I u nekakav podrum, mi smo tu ušli ne znajući. Znamo čije je, ali nema tu, ali to je kuća pravljena, samo eto tako i stoji. Teško je o tome pričati. Poslije smo uveče samo tutnji, samo tutnji, ne znaš s koje strane glava, kao kanta što kažu, nismo svjesni bili ničega, gledamo se, ne znamo šta ko kome da kaže. Predveče smo samo izašli iz tog podruma, pošto je majka srčani bolesnik, da uhvati vazduha žena. I naiđe jedan vojnik i kaže, šta vi tu čekate, hoćete da vas pokolju. A ko? Bežite glavom bez obzira. Mi smo odatle krenuli i u komšija imao kola, imao je Fiću. I u tog Fiću smo nas sedmero sjeli i ja sam vozila taj auto i ideš ne znaš nikud. Za sestru treću ne znam nigdje je. Za nikoga. Pokojni očuh je bio na ratištu. Niko za nikog ne zna. Ne znaš kud ideš. Kud svi, tudi ti. Ali većina ljudi je već otišla, mi smo ostali zadnji, maltene, ne znajući, jer smo bili u podromu, tu smo se sklonili i sad nije to da izlaziš napolje, ni vreme da sad gledaš, ništa ti ni ne vidiš, samo čuješ. I tako onda u kolonu do Šamarice, do Čavić Brda gore kod nas. I kad smo silazili na Petrovačkoj cesti, tad je opet bio haos, opet bio napad, avioni, svašta nešto, spašavaj se. Samo beži s ulice, pored ulice mrtvih, ranjenih, jauk, žena, djece, nemoćnih staraca. Pa Boga mi, ja sam imala 28 godina, ali kad ja nisam sa toliko godina mogla da se snađem i mogla da razaznam šta se događa, pa kako će ona moja baka ili moja komšinica ili na kraju i moja majka. I u putu smo se onda pitali jedni druge, hodali pješke, tražili, kolona stoji, ovi bombarduju. Ne znaš gdje je ko, pitaš. Nebitno da li poznaješ ljude, ali eto jednostavno tražimo se, evo sva se trese, da vidimo da li,
ko živ, ko mrtav. I opet kažem, ideš dalje, ne znaš kud. Samo da se zahvalimo i ljudima u Bosni koji su nas stvarno u Republici Srpskoj sad, koji su nam pomogli koliko su mogli. Stvarno koliko su mogli. Jer bilo je male djece, rađala se djeca u koloni. Nosili su ljudi, izlazili na ulice, nosili u flašama mlijeko, vodu. Šta je ko imao da ponudi? Stvarno svaka im čast. To nema, ne znam. Da još oni nisu nama izlazili u susret, stvarno ne znam kako bi. Šta se posle dešavalo? Znači, vi idete u koloniste, tu su i starci, i žene, i 12 dana sam ja putovala u koloni u traktoru i moja porodica. Opet, ne samo ja, mnogo nas, ali evo, konkretno. I došli smo na domak Srbije i rekli su nam da ne možemo u Beograd. Ko mi rekao? Pa tu ljudi ti koji su stajali na ulici, koji su pravili raspored. Može, da nam je otvoren put samo za Kosovo. Ko je pravio raspored? Pa ne znam ja ko su ti ljudi. Ne mogu sad ni da imenujem. Neko je stajao kao zvanično s nekim rasporedom? Pa da, tu je, šta znam, vojska, policija. Nemam pojma. Veruj mi da, da, jednostavno. I naiđe jedan čovjek. Biću slobodna da mu pomenem ime i da ga pozdravim. I njega i njegovu porodicu koji su valjda uzeli sudbinu moje porodice u svoje ruke. Čovjek nas je video da držim dijete od 3,5 godine za ruku i uzeo je moju Slobodanku za ruku i rekao, vi idete sa mnom. Ovo dijete ide sa mnom. Ja kažem, čekajte gospodine, nije to dijete samo. Kaže on, koliko god da vas ima. I sad idemo mi za njim, ne znamo kud. On nas vodi do Belog Juga, svog. Stevan Piperin se zove, gospodin imenom i prezimenom, iz Ugrinovaca. Ovom prilikom ga pozdravljam, njega i njegovu porodicu. Što su spasili živote meni i moje porodice. Stavio nas je u tog Juga i kaže ovako, a kolega što je bio sa njim je sjeo u gepek. Otvoren gepek i noge napolju. Tako nas je vozio do svoje kuće u Ugrinovcima. I ja kažem ovako, ima vaša žena sad da vas prebije kad vidi koga vodite kući. A kaže on nama, niste vi prvi koje ja vozim kući. Čovjek je nas dovezao u svoje dvorište. Njegova žena je izašla, ima mislim 3 djece. Neka su mu živi, zdravi. I svi oni zajedno. Ona je nas dočekala kao da smo mi njoj najrođeniji rod. Primili nas u svoju kuću. Tu smo se prali, kupali, ručali. Obukli su nas ljudi u čisto sve, novo. Jer smo 12 dana u traktorskoj prikolici. Pa sad ti zamisli, Violeta, na šta smo mi ličili. I tako da odatle smo do Zrenjanina stigli, pošto moj očuh ima 2 sestre, odnosno do Zrenjanina, do Ečke, jednu sestru u Ečkoj. Stigli smo i do Beograda, jedna je sestra bila tu, oni su nas prihvatili i kako su nam oni pomagali, samo oni znaju, a mi, eto, kao pokusne one figurice, onako, kako ti god ko, ali hvala svima koji su nam izašli u susret, a vjerovatno ima tako dobrih ljudi i bilo je koji su pomagali i druge porodice. Nismo se znali, evo, moja boba je imala svadbu 2013. godine i gospodin Stevan i njegova supruga su bili pozvani na svadbu moje ćerke. I ovim putem im se zahvaljujem i želim im svaku sreću u životu. Gospođo Miro, kada kažemo Oluja, kako je vaše sećanje? Marana je podelila svoje iskustva sa nama, a vi? Uvek knedla u grlu. 4. august, inače rođendan moje majke. A nekako, jedno s drugim ne ide. Ja živim u Beogradu od 1982. godine. Roditelji žive, su živjeli tada u jednom selu pored Gline. Imali svoje seosko domaćinstvo. Taj dan 4. kad je u stvari počela Oluja, kad je Hrvatska vojska napala Knin, moji su se tešili jer su slušali Radio Petrovu Goru.
to im je bio jedini izvor informacija gde se pričalo kako srpska vojska odoleva napadima i oni su se nadali da će na tome i ostati. U noći između 4. i 5. nešto posle ponoći probudila ih je grmljavina teške artiljerije. Tukli su i tenkovi. Kaže, majka više ne zna odakle su tukli. Kad su shvatili da celo selo beži i oni su imali su 5-6-10 minuta možda vremena da potrpaju neke meke stvari u prikolicu traktorsku i krenuli iz svog dvorišta. Da bi moja majka iskočila iz te prikolice i vratila se u dvorište, otvorila štalu i spustila svoju stoku. Da li je njeno srce tada pucalo? Šta je tada bilo u njenoj glavi? Odvezala je krave, ispustila svinje, otvorila kokošinjce i kaže neću da mi skapavaju od gladi i žeđi ili neću da mi zgore žive u štali. Letina je ostala kukuruz pune njive, kukuruz za baštu, sve ostavljaju život. Ali bio je tračak nade, možda 2 dana, 3 dana, sklonit će se pa će to proći. To su svi mislili. Moja majka nikada noć nije sačekala da nije imala sveže ispečen hleb. Uzela je taj hleb i neku flašu vode. Krenuli su bez hrane, bez para, bez goriva. Sva sreća, neki sat vremena su možda izašli sa te banijske teritorije, jer na Dvorskoj opštini bio je presek, bio je napad. Naravno, ja ne znam to. Ja mogu samo da pričam o ljudskoj boli i ne mogu da komentarišem tu neku vojnu strategiju i tako. Da li je to bila vojska Alije Izetbegovića koja se probila na tu teritoriju ili je bila hrvatska zvanična vojska ili su bile paravojne. To sad nije ni bitno, kažem, ja mogu samo da pričam o toj tuzi, boli, patnji. Uspeli su da pređu u Bosnu, u stvari sada Republiku Srpsku, i tata je poručio po jednom komšiji koji je svojim automobilom išao prema Srbiji, ako može da mu broj telefona, da nas nazove, jer ovde živimo ja i sestra. Ja inače imam 2 sestre. Jedna je bila sa njima u prikolici sa detetom od 14 godina. Poručio je da pomognemo ako i kako možemo, jer nema goriva, nema para, nema hrane. Ne znajući, evo Mara je sada pomenula, te ljude iz Republike Srpske, oni su stvarno dužni da, mi smo u stvari dužni da ih stalno pominjemo, kad god pričamo o toj koloni, kolika je bila njihova pomoć, ko je šta imao, to je davao. Žene su pekle hleb. To je bila samo inicijativno, su se organizovali i pomagali koliko su mogli. Mi smo se sreli na vijaduktu kod Banja Luke. Uzeli smo mamu, sestru i sestrića u auto. Druga sestra je ostala sa tatom na prikolici. Mi smo krenuli put Beograda. Nakon 2 dana oni su mi se javili i rekli, pomozi ako ikako možeš, gume su nam popucale, traktor ne može dalje. Tada sam ja ponovo krenula sa prednjim gumama. Našli smo se kod Bijeljine. Tada je sestra sela u auto i vratila se, jer ona više isto nije mogla da izdrži. Ja sam ostala na prikolici sa ocem. Ovo što je Mara doživjela, doživjela sam i ja. Ja sam imala sreću zato što sam imala beogradsku ličnu kartu. Živim ovde, radim ovde i garantovala sam za moga oca da ide kod mene. Zvanična policija je bila i upućivala je. Rekli su, Vojvodina je prepuna, ne možete. Ne možete ići, možete samo ići prema unutrašnjosti Srbije. Krenula je tu neka verbalna bitka. Kažem, imala sam sreću što sam imala ličnu kartu, što sam garantovala za moga oca. I tako smo mi stigli u Srbiju. Kad smo stigli,
tek tada je se pojačao i taj bol i patnja, znate šta, i mislim da ništa teže nema od roditeljske suze. Ja mog oca nikad nisam videla da plače do tada. Rekao je, vodi me sa ovog osmog sprata, ja ovde ne mogu da živim. 2 godine, naravno, odvela sam ga sa osmog sprata, našli smo neko domaćinstvo, gde su oni, majka, ovi, sestri, sestrići, bili ovi 2 godine. I otac je odlučio da se vrati. Znači, po cenu života. Ili da umre, ili da se vrati. I vratio se. Prošao je svima saslušanja, neprijatnosti, ali morao je da plati. On kaže, to je cena koju ja moram da platim ako mislim biti kod moje kuće. Kod njegove kuće ga je sačekao pas. Naš pas. 2 godine sam. Sve je bilo razbijeno, prozori razbijeni, vrata. Sve je tako bilo, kako da vam kažem, tužno, napušteno, razjapljeno. A taj naš pas nije hteo da priđe mome ocu. Prilazio na 50-100 metara, ali nikako njemu. Bio je zbunjen, možda i ljut, što ga je otac domaćin pustio. Bio jako uplašen. Onog momenta kad je tata stavio najlone na prozore, na taj način zastaklio prozore. I tu noć kad je prespavao u toj kući sa najlonima, naš pas je ležao ispred ulaznih vrata kuće. I više nije se odvajao od njega, bukvalno je tada valjda shvatio da ipak nije napušten i to. Evo, htjela sam da provučem, znači, priču o jednom običnom psu koji je tugovao, koji je bio zmunjen, nije znao što se dešava. A onda da ne pričam o deci iz kolone koji plaču, traže majku. Oca nema, otac nije izašao još. Tuga, starci od 80-90 godina. I pitam se dan danas, ko može da slavi te suze? Neko slavi, znači neko i dalje plače. Ja i dalje plačem. Bez obzira što se moj otac vratio, što ja ponovo mogu da odem na tu moju rodnu grudu. Ali to više nije to. Nema više tih prijatelja, nema rodbine, nema kumova, nema više mojih školskih drugova. Tamo je pusto, prazno, ali je meni srce ogromno kad ja dođem tamo. Jer to sunce nekako drugačije izlazi ujutro, drugačije zalazi. A to je u stvari ta ljubav prema rodnom kraju. Znači, mogu sve da mi uzmu, ali tu moju ljubav i moju dušu ne mogu. Maro, da zaključimo razgovor, ostalo nam je još malo vremena. Jako potresno je ovo sve što ste vi doživjeli, što ste preneli kroz razgovor u našem studiju, pa ja nemam pitanja. Ja ih nisam ni imala kada ste vi došli. Ja sam samo htela da kažete sve ono što je važno da se kaže upravo na obeležavanje ove godišnjice i upravo zbog toga što ste pomenuli neki slave. Ne bih to da komentarišem, jedino vi, Maro, ako hoćete još nešto da dodate. Što se tiče slavlja, to je njihova stvar. U nama tuga, od kad sam, evo, 29 godina, pa dok god budemo živi, mi ćemo da tugujemo, da patimo za našom banijom, za našom krajinom, za našim kućama, domaćinstvima. Ostali su mi grobovi. Odem pa posjetim očev grob. I još kod babe, dedovi. Ali šta da radimo? Život ide dalje. Moramo. Teško jeste. I nikad neće biti lako. A ponavljam, i prošli put sam rekla, što god smo stariji, čini mi se da nam je sve teže i teže. Gledamo u tu djecu, neka nam rastu. To nam je... To je naša budućnost. A kroz udruženje naše, zavičajno udruženje banijaca, čuvamo te naše
uspomene sa Banije, te naše običaje. To što nas veže za Baniju i dok postojimo, trudit ćemo se da prenosimo na našu djecu, na mlađi naraštaj, neka znaju ko su, šta su i odakle su. Jer zavičaj je u našim srcima. Ste bili na ovim juče na obeležavanju? Jesmo, bili smo u crkvi Svetog Marka na obeležavanju Olujem, položili smo vence, suze, šta je ko. I opet ista stvar. Opet samo tuga i tuga i tuga i gledaš taj narod. I gledaš izgubio dete, izgubio brata, sestru. Teško, teško i preteško. I ne dao Bog nikad nikome više da se tako nešto dogodi. Jer ovo je strašno. Mi nismo ko neki slave, ali mi ne želimo da ne znam ni kako da vam kažem. Mi patimo i patit ćemo. Nije u redu što i oni slave. Ni njima nije dobro. Ali mi svoju tugu nosimo, to breme na našim plećima, svako svoje neka. Ima neko ko to sve. Kažu kod mene i bokče, ima blokče, pa piše tako. Ali problem je što ti ljudi koji su nas isterali, oterali, proterali, ne spavaju oni mirno. Nije njima čista savjest. Hvala vama što nas pozovete da svoju tugu, eto, ispričamo. Mada našu tugu svi znaju. I oni koji su prošli ko mi, i oni koji nisu prošli ko mi. Ali oni koji nisu prošli, kažu i ovako, sit gladnom ne veruje. Ali mi njima ne želimo da im se dogodi što se dogodilo nama. Da se više ne ponovi. Ne ponovilo se. A neko to odgore vidi sve.